Danas razgovaramo o prazniku rada. Ima li smisla slaviti praznik rada danas pored ove nezaposlenosti, tako kažu komunisti koji su nam bili u studiju pre nekoliko minuta, a također oni će praznik rada obeležiti na Trgu slobode jednim protestom na kojem će sa građanima i razgovarati. Naravno, većina Palićana, Subotičana, pa čak i onih iz drugih gradova posjetit će Palić je prvomajski uranak ili 125. godinu proslave praznika rada. Baš tim povodom mi danas razgovaramo i sa sindikatima. Ovoga puta gost u studiju gospodin Petar Lončar ispred novog sindikata Solidarnost Novi Sad. Dobroveče i dobro mi došli. Dobro vas našao i dobar dan. Da, što se tiče samog praznika rada, neko kaže ima smisla slaviti ga danas, neko kaže da nema smisla i da se smisao praznika rada izgubio. Evo vaše mišljenje. Moje lično mišljenje da praznik rada prvi maj treba da se slavi i obeležava, to je međunarodni praznik rada. Iako su se pobunili tamo rudari u Americi pre 100 godina za 8 časovno radno vreme da bude, zašto se danas ne bi obeležavao, bolji su uslovi rada u svakom slučaju, jeste da je veća nezaposlenost i da se kreću ti pravci, pa i u svetu, ali radnici treba da se bore za svoje prava, a isto tako i da obeležavaju svoj praznik rada. Ja evo u svoje ime i u ime sindikata svim radnicama i radnicima čestitam 1. maj, predstojeći praznik rada, da ga proslave onako kako oni žele, sa najvećom željom da im se poveća standard u prethodnoj i narednim periodu koji sledi, pa da do godine možemo to i da ovde iznesemo u vašem studiju sa zadovoljstvom. Nekada su se za prava radnika borili sindikati, kako je to danas i šta vi to radite? Znate, nije samo borba za prava radnika 1. maja. Cela godina treba da bude borba sindikata za radnička prava, a bez obzira kakva god bila ova vlada, radnici moraju uvek da budu ti koji će se boriti za svoja prava. Nažalost, mi smo danas u malo težoj poziciji, pogotovo što je bila ekonomska kriza koja je obuhvatila ne samo nas i region, nego uopšte i u svetu je velika ekonomska kriza. I imali smo jednu ogromnu nesreću, to je poplave koje su preko 1,5 milijardi evra koštale sve nas. I zaista je vlada morala da se odluči i na onu najnepopularniju meru. A to je bilo smanjenje plata i penzija, koje će verovatno, ubeđeni smo, dati rezultate i daju. I da će se već plate, i apelujemo na vladu, vratiti, to je povećati i penzije u što skorijem roku i uvereni smo da će vlada u tom pravcu sada radi, ali to zavisi od MMF-a i ostalih međunarodnih institucija od kojih mi itekako zavisimo ekonomski. Dakle, vi mislite da reforme jesu smanjenje penzija? Reforme jesu trenutno da bi dale dugoročan efekt. Nije to samo kod nas, nego to je svuda gde su se sprovodile. Imamo Češku, Poljsku, znači Rumuniju, Bugarsku i sve te zemlje, da kažemo, jugoistočne Evrope koje su težile da uđu u Evropsku uniju i morali su prvo da se usaglase sa svojom ekonomijom, sa svojim pravosuđem, znači sa svojim reformama, da se suoče sa svim problemima koji su bili neophodni da bi se stekli uslovi i da bi oni danas bili ravnopravan član Evropske unije. Pa neće vas mnogi podržati u ovome? Ovo vaše mišljenje. Ne vredi pričati o obešenim kolačićima danas građanima i pričati da je sve sjajno i bajno. Ne, naprotiv, nije. Ali novi zakon o radu i dao je neke već određene rezultate, ako uzmete da su inspekcijski organi zaista odlučno krenuli u kontrolu zapošljavanja radnika i prijava radnika. Znači, to radno zakonodavstvo još se uređuje i daje rezultate. Poslodavci su svesni sada toga da moraju da prijave radnika. A mi apelujemo na već preko nekih 10 godina
kako i postojimo, upravo na sve vlade dosadašnje, i ova vlada je neki sluh i oslušnula je šta to mi kažemo njima. I apelujemo i apelovat ćemo i u budućnosti. Nismo, naravno da nismo zadovoljni, apsolutno, ali je velika i nezaposlenost. Međutim, bez stranog faktora, to jest ulaganja stranog kapitala, investicija, nema zapošljavanja, nema povećanja privrede. Znači, evo, svedoci smo, i dobro je, u naš grad pogotovo, evo, došla je ta sama industrijska zona, pogotovo najveći deo je nemački kapital, i dobro je došao, pogotovo, već prošli put sam rekao, Jović Dvojiću, sada je to u pitanju, Svarovski. Znači, otvaraju se i budućnost i radna mesta. I sugrađani da ne odlaze, i apelujem da mladi ne odlaze, da moraju malo biti istrpljeni. Ja sam, međutim, prvima, nisam plaćeni funkcioner, još jednom vam kažem, građani, da znate, i borim se za vaša prava i svoja prava, da uredimo pre svega zemlju, i apelujem pogotovo na vladu da zakonodavstvo mora biti uređeno onako kako to u evropskim zemljama je. Znači, vladavina prava je osnova da bi je bilo jedno uspešno društvo. Nekako mi se čini da mladi ljudi, pa čak i oni nešto stariji, ne veruju u ove investicije, strane investicije. Mi imamo dovoljno potencijala da razvijamo našu proizvodnju, da podržimo našeg proizvođača, međutim mi to ne radimo. Znamo da mlade ljudi rade za minimalac u tim stranim firmama, pa evo, kako vi to komentarišete? Da li mislite da će se to promeniti, ili će sve veći odliv mladih ljudi biti, pogotovo kada je u pitanju naš grad Subotica? Pa, da budem iskren, nisam neki veliki optimista u pogledu da će se zaustaviti odlazak mladih iz Subotica i iz same zemlje. Svako bira taj neki svoj put. Grad što čini i što je njegovoj moći dovoljno čini. Kažem vam, eto, vidite da imamo tu veliki broj firmi stranih. Znači, od Svarovskog, Kontinentala, gde nisu baš tako male plate, Kalcedonije, poboljšava se i tamo stanje, čak i uslovi rada su se poboljšali, što me jako raduje. Vi ste bili u obilasku tih fabrika? Bio sam u obilasku i imam naše članove, normalno, ne moram ja uvek da odem. Dovoljno je da čujem od njih kad su mi se žalili, kada se nisu žalili, čak su im i povećane plate. Mi ne možemo sad da očekujemo da budu plate srazmjene onome što bi mi želeli, ali da se poštuje bar taj proces minimalan rada, poštuje se taj proces, i oko 23.000 je minimalac, uglavnom se uplaćaju doprinos. Ja bih voleo da ti naši privrednici budu tako revnosni i da uplaćaju doprinose i plate svojim radnicima, pa makar to bio i minimalac, nego što naprotiv, mnogi to ne čine. Mislite, revnosno, naši privrednici. A naravno da se mi zalažemo da naša privreda normalno stane na noge, i da naš privrednik, pogotovo mladi ljudi koji žele da otvore svoje preduzeće i tako dalje, dobiju normalno i određene povlastice od vlade. Identične kao i strani investitori. Jeste. Zašto da ne, bar omladinsko preduzetništvo, radničko, socijalno preduzetništvo, i evo upravo naš gradski sekretarijat za socijalno pitanje grada, pogotovo je ovde vrlo revnosan, vidim kod osoba za zapošljavanje sa invaliditetom, da su postignuti dobri rezultati, da se invalidi zapošljavaju, da su napravljeni određene prilazi rampe invalidima, i omogućeni da mogu neometano da obave određene svoje poslove i usluge koje su im omogućene da, znači, neometano obavljaju, znači, funkcije kao i svi mi ostali. Znači, građani. I imamo i socijalno sada sajam, gde je posebno istaknuto to socijalno preduzetništvo i preduzetništvo za zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Zaista, to nisu male stvari.
Dakle, napredak je u nekom polju evidentan. Postignut je napredak, ali, vi ali je daleko još od onog pravoga, kako u gradu, tako i u zemlji, ali ovo će biti pilot projekat, prenet na celu zemlju što se tiče ovog socijalnog penzijskog ovog sistema i uopšte ovih olakšica koje su za socijalne kategorije uvedene, vidite, to je u Subotici zaista dalo rezultata za smanjene određene komunalne delatnosti. Znači, usluge od vodovoda, od dimnjačara, od čistoće i tako dalje, gde određene socijalne kategorije imaju popuste lepe, pored ono što je EPS i samo ministarstvo da... Imamo i to ukinute besplatne karte za penzionere kada je u pitanju Subotica Trans. Ja bih ovako to prokomentarisao shodno mogućnostima ovog trenutka i poslovanju samog preduzeća koje je javno preduzeće i koje ima dosta nasleđenog, nerešenog duga i konsolidacija samog preduzeća sa novim direktorom daje rezultate. To sami potvrđuju i njihovi vozači, radnici, gde je došlo do poboljšanja samog rada unutar preduzeća i ceo menadžment na čelu sa direktorom, sa gospodinom Aleksićem, je zaista dao određene rezultate i verovatno kada se konsoliduje, onda će iz tog budžeta i tako dalje se moći omogućiti i drugim kategorijama. Nisu samo penzioneri u pitanju, i mnoga invalidna lica su dobila određene te povlašćene karte i tako dalje, a i dobijaju stari penzioneri. Znači, možda ne mogu svi, jer nemamo toliku mogućnost, ali dobar deo i dalje postoji tih povlašćenih karata. Imate zamerku na rad inspekcija, na rad sudstva još uvek, dakle to je veći nekako problem koji se prolama iz vaše gostovanja u gostovanje, dakle na tom polju se još malo toga radilo. Pa vidite, svi to vidimo, nismo zadovoljni, normalno da sudstvo mora biti mnogo efikasnije, doduše i reforma sudstva je neophodna. To naglašava svaki dan i sama vlada. I vidimo da su presude zaista teške kada su u pitanju radnici mnogih firmi, pa znaćemo i samog servera koji, vidite koje je nezadovoljstvo, pa im dolaze i izvršitelji. Sigurno da niko nije sa tim sretan što se to tako dešava i mislim da poglavlje 23 i 24 upravo prema Evropskoj uniji koje će se otvarati je poseban akcenat dato na pravosuđe. Ali videli ste, nedavno je gostovao i sam ministar Stefanović da je rekao da ima odlučnu borbu protiv svih vidova i kriminala i korupcije, što zaista mogu da kažem dobrim delom i daje neke rezultate. Ali ne može ministarstvo unutrašnjih poslova da bude sud. To je nezavisno telo, jer onda bi sigurno rekli sutra, znate, upliv je politike, vlade i tako dalje. Sudstvo mora da bude nezavisno, ali mora da bude časno i pošteno. I da radi svoj posao profesionalno i čim vladavina prava dođe na svoje mesto, ja mislim da onda ćemo i mi imati rasterećenje u svakom pogledu, onda će i privreda i svi zamajci će biti lakše realizovani. Ja verujem da mi težimo tome svi i apelujem i na vladu i na građane da nikad ne odustanu od te borbe za svoja prava, znači da ostvare ih putem sudova i da veruju u vladavinu. I dok pravni sistem ne zaživi, nama ostaje da čekamo. Ja vam se zahvaljujem što ste večeras bili moj gost. Mi se svakako vidimo i nekom drugom prilikom. Hvala vama na pozivu. U svakom slučaju još jednom vam se zahvaljujem. Građanima još jednom čestitam prvomajske praznike i nadam se da će u dogledno vreme doći do poboljšanja životnog standarda kako u gradu, tako i u Republici. A mi kao sindikat Solidarnost Novi Sad ne odustajemo od naše borbe i borit ćemo se i do posljednjeg atoma snage za radnička prava. Hvala vam još jednom.